Sandra, dobrodošla u Blic. Mnogo mi je drago da se ovde, da se na ovom mjestu sastavimo, da ćemo sada pričamo, ti ja uvek pričamo iskreno o svemu. Pričali smo sad dok smo se peli ovde do redakcije, a ja bih krenuo prosto od toga, da li si odmorna, znam da puno radiš i znam da kad te zovem nekad preko dana ne mogu da te dobijem zato što ti je tempo takav kakav jeste, i samo mi reci šta se dešava u tim fazama kad odmaraš, jer ja znam da ti nekad i gasiš telefon, navijaš alarm i kaže mi prosto kakav je sad tempo sa pesmama, posle ćemo da se vratimo i za ove projekte, sve ovo što se sad, do sad izbacivalo. Pa tempo mi je generalno, kad sam ti napisala, gasim telefon, znači sve je dogovoreno, ali gasim telefon da znaš, potrebno mi malo vremena bez istog. Eto, takva mi je tempo. Znaš, ja sam totalno ugasila telefon, ugasila internet, ugasila sve, razumeš, ono kao, stavila sam kao ne uznemiravaj. Znači, nije mogao niko da me pozove i tako je bilo 12 sati nekih. Zato što ja više stvarno od telefona, ja čini mi se da ću da kad me budu sahranjivali, ovako ćete me sahrane. Evo ovako, razumeš. I viš, ja ne, meni su se prsti više ukočili od kuckanja, od zvanja, od pričanja, od ono. Na kraju sam počela ovako da snimam glasovne poruke, razumeš, i više ne mogu ni reći da otkucam. A generalno, mislim, tempo je takav zato što svi uglavnom znaju da ja radim dosta tih privatnih svirki i masu puta ne objavljujem ni gde sam ni šta sam, masu puta mi nije ni dozvoljeno da objavim ni gde sam šta sam, tako da, znaš, ono kad me pitaju kao, kao, zašto ne reklamiraš da radiš ovo vikenda, pa stvarno ne mogu da reklamiram ako radim privatnu zabavu, na primjer, nekim ljudima koji su u vrhu, razumeš, ne pričam u politici uopšte tom nekom delu, nego razumeš nekim ono se zamisli kao ja reklamiram, kao, vidite s kim sam, kao, Znaš li da, evo, oboje zapravo znamo da generalno ljudi prema tim reklamama, znaš, pevači generalno, odnosno tvoje kolege stavljaju ono na Instagram i društvenim mrežama, deluju, stavljaju one nastupe pa na mesečnom nivou sad koliko rade i svako će sad da kaže bukirana do nove godine i tako dalje. Jer jednostavno to danas merilo toga da ljudi po tome steknu prosto utisak koliko radi, koliko ima posla. Pa, generalno, ljudima koji nisu iz sveta muzike, da. I onda, znaš, ono, verovatno misle da ako sad, znaš, ako neko izbaci, ne znam, spisak klub, taj, tu, razumeš i ono, ja bi ona trebalo da ispišem jedan spisak, jedno 20 datuma, sad pišem private, razumeš, zato što, znaš, najviše toga radim. I stvarno, nekako, kako da ti objasnim, to mi najviše odgovara zato što tu ima najviše para. Meni. Znaš, ne smeta meni taman posla da odradim i klub i sve to, ja radim, nikakav problem, kad je klub, ja to najavim, ali ovako nekako me je ta moja, taj moj repertoar, što se kaže, koji je dosta širok i baš širok, odveo na tu stranu da dosta privatnih svirki radim, što se ono, baš tiče romskih najviše, znaš. I onda nekako tamo svi znaju da imaju najviše para, meni to odgovara, zaista nemam nikakav problem da radim klub, ali ako bi trebalo, znaš, kao sad da me pitaš, kao da li bi ovog vikenda radila klub ili romsko, ja bi ti rekla, znaš, ono, jer generalno svi radimo negde i zbog para, a i, ne znam, znaš, radiš ti zbog publike, sve je to super, sve je to fenomenalno, znaš, ali, znaš, na kraju krajeva, svi kad dođemo u kući kao treba da donesemo neke pare. Znaš. A šta je tebi izdvojilo? Generalno zna se ko na romskim svadbama peva. To su stvarno pevačka imena. Znamo, znači, pokojni Šaban, tu je evo sad Snežana Đurišić, zna se ko od ove starije garde što se kaže peva na tim romskim svadbama. To su stvarno imena i prezimena. Šta je tebe izdvojilo? Šta misliš od mlađih pevača da prosto uđeš u tako ozbiljne svirke? Pa dobro, generalno vidim da se nešto puno, dosta nepoznatih imena hvali po tim romskim svadbama, ja ih duše nigde nisam videla, a radim skoro svaki vikend iste. Tako da, skoro sam slušala nečiji intervju i bila sam prosto šokirana kad je ta neka rekla, ja radim romske svadbe, htela sam da pitam, gde? Ali dobro, ne veze. U svakom slučaju da se vratim ono što mi izdvojilo, vidi, uopšte nije lako ući tamo. Meni je dobre 2 godine bilo potrebno da se ja dokazujem što pevački, što repertoarski, što kako se ponašam sa ljudima, kako mi je ponašanje generalno uopšte drugo, da te muzičari zavole, da te muzičari preporučuju, da muzičari kažu domaćinima, znaš, ili pevači, kolege koje rade te romske svadbe, koji možda neki nisu poznati široj javnosti, razumeš, ne računaju se kao, znaš, ono, kažeš ime, ili Teca, ili kažeš Šaban i ovo i ono, nego, na primjer, znaš, ako radim sa Emirom ili Emilom Habibovićem, znaš, neki će ljudi pitati, čekaj, ko beše to, znaš, ali, na primjer, oni su ljudi koji su maheri u svetu tih romskih svadbi. I onda, znaš, meni puno trebalo da ja dođem do tog momenta da repertoarski budem toliko sigurna da ja
svakog trenutka, da je to bila, znaš, ima Roma iz različitih i delova sveta i slušaju različitu vrstu muzike, neke, na primjer, slušaju, znaš, ono, ideš od Slađe Allegro i sve je ono, Aleksandar Prijović, sve super. Negde se ide, vide 73. godina, pa sad ti vidi da li ćeš da se snađeš ili nećeš. Tako da moraš budeš repertoarski potkovan mnogo, meni je 2 godine trebalo da se izborim za to neko svoje mesto i evo, Boga mi, ovo je sad 6. godina, sedma godina kako radim, poslednjih 4, ono, baš. Jel su tačne ove cifre koje tvoje starije kolege obično kažu u intervjuima da se uzimaju? Pa to se ide, što kaže, ide od 30-50 hiljada evra, pa neki su čak pričali da je više se zarađuje na tim stvarima. To je istina, ali se opet malo preuveliča nešto? Malo se preuveliča. Tu imaš garanciju. I ne možeš ti, mislim, možeš ti da zaradiš ako tebe, ne znam, domaćin časti ili odredi da ti da toliku cenu ili je tvoja cena ako si ti zvezda, kao zvezda, razumeš, i ovom cecu gde dođe i naplati sebe tih sat vremena kolika je njena cena, razumeš, tako da to su neke stvari koje ono, ali generalno ovako kad se radi se na garanciju, razumeš, ako mi kao muzika koštamo 50 ili 40 hiljada eura, toliko koliko je u kasi, toliko je, razumeš, znači sve što je van toga ne ide nama. Isključivo ideš u ono što je tvoja cena. E sad, ako je domaćin, ako smo mi dobri bili ili ako je domaćin zadovoljan i ovo je ono, da li će on tebe da časti 500.000, 2.000 euro preko, ovo i to sad sve neka, ono, sve zavisi od svirke do svirke, od domaćina do domaćina, uglavnom svi časte i svi počaste, razumeš. Ali da su velike pare, jesu. Da su tolike cifre u pitanju da ti se jedna svadba se vrati sa 4.000 euro, pa misliš da bi živjela ovdje i sad davala intervju tebi, pa video bi me negdje sine našao nekoj jahti, ono, na Havajima i kao, a ko si ti, molim, duleš, tako beže to. Dobro, ali ti nisi takva, samo kažeš, nisi ti u tom fazonu, pa ćeš sada. Dobro, i nisam. Da se reklamiraš koliko si, gde se, koliko trošiš. Ne, nikad ne, nisam. Nikad nisam ni pričala o tome uopšte. I ne znam, znaš, ono, nije mi merilo da se pojavim sa Rolexom, da se pojavim sa, znaš, sa tu nekim, ono, znaš, ili minđušama nekim, znaš, ili da me na aerodromu vide sa Louis Vuitton koferima. Jel to statusni simbol, je to merilo toga koliko neko zarađuje, pevači svuda furaju kofer? Ne, nije to merilo koliko neko zarađuje, to je merilo, znaš, da se pokaže, to je statusni simbol. Ja na aerodrom, na svirke, nosim najstariji mogući kofer koji mi je poklonila drugarica iz Dubaja. Ja sam neke sveće kupila tamo, nisam znali kako da ih prenesemo, razumeš, jer sam 12 komada kupila, nema ih kod nas. I ona je meni dala taj neki kofer, razumeš, stari koji je onako iscepan svuda sa strane, a s obzirom da sam masu puta onako kad sedim do prozora, onda gledam kako se u kargo ubacuju u koferi, a ubacuju se, razumeš, ovako negde, znaš. I onda pomisli, sam mislim da sad kupio neki skupi neki bono, da nešto kao, znaš, kao to stavno se znibalo, pa onda kao kad ideš kroz aerodrom, onda kao svako jednom ručicom, da svi vide slučajno, ni ručica da se ne prekrije, znaš. I onda, pomislim ovako, sam mislim da mi se pohaba to, pa crkla bi čoveče, sam dala tolike pare, treba mi se nešto pohaba. Ne, ja uzem taj stari svoj nešto maslinasto zeleni kofer i ovaj, preko koga sam prošvrcovala sveće, ovaj, i onda ga vučem, on pada, ja ga podignem, razumeš, ovde ga nastolim, nastavim noge, patike na njega, bukvalno, mislim da najstariji kofer na aerodromu imam. Znači, ti ne bi imalo problem da kažeš ni sad, ne znam da li si nekad, eto, u jednoj pitanji, mislim, samo nametno, da li si nekad kupovala u second handu, jer je Zlata Petrović pričao, kod Kineza uzima šminku, uzima grde, mislim, ono, kao, nema frku da to kaže. Kod Kineza ima najbolji haljina u evropej ljudskog društva. Sam mislim da svaki vikend za neku svadbu ili za bilo kakvu svirku treba da dajem po 200 evra za haljinu. Pa ti lud, pa deću ih. I obučem ih jednom, odmah sledećem... Daju više pevačice. Dobro, daju. Daju, stvarno istina da daju. Ja nemam problem s tim. Ko ima, ko želi, ko to ima tu potrebu za tim, ja nemam stvarno nikakav problem. Meni to ništa ne znači. Znači, meni je lakše da se pojavim u jednoj zarenoj košulji i u običnim, ne znam, dole pantalonama koje su Lindex ili ne znam, negde kupljeno u bilo kojoj prodavnici Ušće, razumeš, ono Fashion and Friends, tako da, znaš, pojavim se, super odradim ili haljina neka koja meni generalno mora da bude zatvorenog tipa ili ona ne može baš to da se pojavim sa, ne znam, koliko treba, ali lakše mi je, razumeš, da kupim u Zari dobru haljinu koja će nam košta 20 ili 30 eura, jer već na sledeći svijet ja ne mogu se pojaviti u toj haljini. Šta ću da radim ću vam?
I onda sam tako kao ono hoarder, razumiješ, skupljam stvari, skupljam haljine i evo sad ono kao organizujem se sa drugaricom kao da ona, pošto ona drži neke svoje butike po, i ima neke second handove po Dubaju, da joj prosladim sve te stvari, ne znam šta ću s njima, razumiješ? Mislim da ih prodajem online, ne mogu stvarno da ih poklanjam deci bez roditelja, mislim to su haljine stvarno da ono kao ne mogu da tamo u Zvečansku i poklanjam deci dekolte haljinu sa, ne znam. Dobro, nije to taj tip garderobe. Nije to taj tip garderobe, ali ove, prosto ne znam što da radim sa stvarima, tako da nemam tu potrebu da trošim i da se to vidi, da je to markirano, da se to slika, razumeš, ja kao se slikam, kao vidite cenu, kao, ili vidite koja je to marka, ne, stvarno mi je totalno mi je nebitno, ne znam kako da ti objasnim. Kaži mi sad, pošto znam da dosta radiš i znam kakva je situacija bila, odnosno kad smo se prije vidjeli, na jednom drugom mjestu smo radili intervju, da li pametno ulažeš, odnosno da li na pametan način trošiš taj novac, da li si uložila možda među vremenu neku nekretninu i to, pošto znam, i milion puta će ti vraćati sigurno i kolege na tu priču, kako se ranije seljakali, kakva je sad situacija, ali imaš možda nešto, jer mislim da ima mnogo pevača koji stvarno ulože u nekretnine, to je prosto novac koji nikad nije bačen, to je pametno uloženo, kako je tvoj stav po tom pitanju? Isključivo ulaganje u nekretnine. Ali nemam potrebe to da reklamiram uopšte, niti pričam o tome. Znate, ovo bio najkraći odgovor u odnosu na sve. da, bukvalno. Ne, nemam problem. Imam to, pošto sam jarac u horoskopu i onda imam taj neki mali onog moment, znaš, da pametno trošim, ali imam i dane kad ono, izađem, znaš, pokupujem sve što je moglo da se kupi svima, idem, ispoklanjam, dođem na vrata i kažem, ja vidiš što se našla za tebe i ostalo, tako da imam te momente i nemam problem uopšte da tako nešto uradim, ali generalno što se tiče velikog uloga nekog, isključivo samo u nekretninu. E sad, malo pre smo pričali o tome što se kaže o tvom umoru zbog posla. Kako se ti opuštaš? Gde je? Ja ne znam da li je neko tebe nekad video. Ti si baš ti pevačici osobe koje nema ono sad da te vidi neko je pijana ovamo na ulici se vidjela Sandra Rešić hoće pijana. Gde se kako se ti opuštaš? Gde si nekada popiješ? Nekad izlazak u kafanu? Šta je? Ne pijem alkohol. Ni malo nisi? Nikad. Nikad. Baš nikad. Ali ne, zato, pa ne, jesam neko čovječe prvo, ne znam, to šokira me zato što kod pevača ćeš da čuješ kontra priču, evo ti znaš sve doći. Ne, da, naravno, ali ne pijem, ja nikada nisam. Aha, šta je onda idealno opušta, kako se Sandra Rešić opušta? Netflix, kafa i ja, druže, vidi, nema bolje na svetu. Ili znaš, ako je to neko društvo, ja nemam puno najboljih i mnogo prijatelja oko sebe, nisam ni ljubitelj toga. Imam prosto neki svoju određenu malu grupu ljudi koja meni odgovara da pričamo, da se zezamo, da pričamo o glupostima, da jedemo, da ne znam ni ja šta, da kažem da sad čak ni ne izlazim, jer generalno i kad izlazim to su onda, ne znam, ono što kažu batalake svirke, razumeš, ono što pevam tamo i izađem, znaš, neke romske svirke ili tako nešto, ali znaš, da me vidiš negdje u klubu, u nekoj kafani ili nešto, nemam, osim ako baš nije neko moj, znaš, ko kaže, ej, večeras nastupam tu i tu, ne znam, daj dođi, pa da dođem, ono, da ispoštujem, generalno nemam potrebu za tim, zato što, zamisli sad, ono, ja preko 15 puta ovog vikenda pevam Mutivodu, ili ovog meseca pevam Mutivodu, i sad zamisli da izađem, da odem u kafanu u kojoj se pevam Mutivoda, ste realan. Da. Pa tačno da se ubijem, razumeš? Nemam taj, ona, i nisam ljubitelj izlazaka zato što, ne znam, postoji određena muzika s kojoj volim da se provedem, a to je ta romska muzika i to su te neke Šaban, to su te neke Dvojke, to je Verica, to mi se sviđa, tako da nema puno mesta u Beogradu koje su takvog nekog tipa, nego je više sve onako neka komercijala, tako da volim da odem u gay klub sa drugovima. Da, mi je super provod. Doduše, ne idem tako često. Kako? Ne piješ ni tamo. Ne pijem, ne pijem. Kaži vam, ne postoji kaparaco pijena Sandra Rešić. Ne. Znaš, ti znaš da sam ja dobijela ponude, kao, jel ti nije teško, kao samo da snimimo neki paparaco, bilo kakav, kao maltene, kao, znaš, ono kao ispod ti Bruce Halter ili nešto tako, stvarno si dosadna. Ja kao... Nisi dosadna, vidi kako se vrati smo na ono iz priče dok smo se peli, dok nismo počeli intervju. Šta je razlog što generalno ljudi tako burno reaguju na tebe? Bilo da je pesma, bilo da je reality, znači samo da se pomene neko iz reality, a to su snimci
i vide intervjue koji imaju po 200, 300, 400, pola miliona pregleda. Sandra Rešić je rekla ovo, Sandra Rešić se oglasila zbog ovoga, Sandra Rešić je snimila pesmu, Sandra Rešić je snimila ovakav spot za pesmu, zato sam ti rekao da li čitaš komentare. Uvek postoji reakcija na tebe, bilo negativna, bilo pozitivna. Ti nisi neko ko uopšte... Nije, razumeš? Šta je razlog tome? Pa, iskreno ne znam, ja se trudim maksimalno da ne budem stereotip pevačica i trudim se da budem nekonvencionalna, znaš, ja danas, ako nisam stigla da odem kod frizera, što se da videti, mene će savršeno da boli uvo da tebi otkažem intervju i da kažem, slušaj Dule, ja stvarno ne mogu da uđem, nisam stigla kod frizera. Neću da se pojavim sa frizurom koja je ovakva, gde sam ja kao isprobavila neke lokne koje baš nisu ništa uspele, razumeš, i doću tako kod tebe. Kako da ti objasnim, prosto se trudim da budem nekonvencionalna, da budem totalno drugačija, da kažem iskreno kako jeste, da približim ljudima da mi nismo pali s neba ovako kao neka zvezda i sad tu smo, treba da nas lade dva crnca ili ne znam ko već, razumeš da nam turpijaju noktiće, nego da svi radimo normalne poslove kao što rade svi normalni ljudi. Mislim da intrigiram ljude zato što baš jesam kakva jesam, zato što sam učestvovala u programima, u realitima kakva jesam, zato što sam tu negde ostavila dosta veliki trag, zato što mi je otac bio ko jeste, zato što nekako i kad kažem i kad dam intervju, ne dam intervju, to nisu diplomatski odgovori, znaš, standardi koje pevačice ili pevači ili kolegi ili bilo ko glumci, nebitno, daju, znaš, pa onda kao standardno odgovorim na pitanje, ti meni postaviš pitanje, tebi odgovorim dve rečenice, kao prelazimo na sledeće, idemo dalje, ovako, onako, ili se dogovaramo unapred, šta ćeš ti mene da pitaš, mene to prosto ne interesuje. Znaš, šta ti mene pitaš, šta ti odgovorim u trenutku kako mislim, možda sutra neću tako da mislim, ali sutra isto tako da ti kažem, mislim različito od onoga što sam mislila juče. Znači, nemam prosto problem sa tim da kažem ono što mislim, da često puta opsujem, što malo brzo ti rekla, šteta što ne može se psuje emisijama, razumeš, da onako baš ga kažem, onako posrpski što se kaže, ali, ali ne, znaš, i onda verovatno je to negde, a pritom, što se zaista trudim da, što se tiče mojih pesama i karijere, da to nijedne sekunde ne bude dosadno, znaš. Iako je... Znaš da si u jednom trenutku, znaš što ste prekinuo, bila čak ova pesma, iritantna je bila bre ova pesma jedno vrijeme. Ono, hodaš kutvara i one gde, one, baš taj deo, ti si baš taj deo teksta, da, Baraba i kačila na društvene mreže. To je jezivo koliko to ljude, koliko je triggerovalo, što se kaže, taj deo. Znaš, ti znaš da je zbog svega toga, meni Baraba postala viralna na TikToku, ja sam za manje od 6 mjeseci imala... Znači ono je krenulo onako normalno kao i sve moje druge pesme, znaš ono kao je prvi, dok smo došli do drugog miliona polako, pošto ja ne plaćam te preglede i ne bavim se time, i nego ono kao koliko se sluša, koliko se reklamiramo, dobro je, super je, odlično. I ja jedan put shvatam da ja za ne znam koliko manje od ne znam koliko mjeseci, znači nepunih godinu dana, ma kada je godinu dana, već kad je godinu dana prošlo, uveliko bilo, da ja imam skoro 10 miliona pregleda na toj pesmi. Meni je na TikToku pesma postala toliko viralna, da sam ja dobila drugi hit negde u svojoj karijeri toliko veliki da svaki, ja mislim da na TikToku ima preko 15.000 snimljenih videa uz moj sound, uz tu pesmu, razumeš? Što je vrlo specifično jer je TikTok jako specifičan, znači jako je specifičan, njima ako se nešto ne sviđa, ma možeš ti da se prevrneš na glavu, možeš na trepavice, možeš da radiš šta god hoćeš, njima se to neće svidjeti i džaba sve, razumeš? Tako da, baš zbog svega toga je postalo viralno na TikToku, meni ne znam, imam milionske preglede, imam desetine hiljada lajkova i onda, znaš, a dole, na primjer, uđem u komentare i onda 50% imam onih pozitivnih, wow, super, peva je po ceo dan, a onda ima, jao Bože, što si dosadno sa ovom pesmom, ugasi se više, ne znaš ništa, katastrofa ti je pesma, užas, blagi, ovo, ali uvek je reakcija, što je meni najbitnije. Jednom prilikom je jedna pevačica rekla da bitno je da imate samo reakciju, a ne pa kakva god bila. Ne do Bog, mislim, završit ću karijeru onog momenta kad stvarno ne budem imala više ni jednu reakciju. Ni pozitivno, ni negativno, nego kao... Da, ali ujedno to mislim da se isto to dešava kad je u pitanju reality. Svi ulaze i klikću da vide šta si ti rekla za tog nekog, jer nekako ljudi vole da čuju taj tvoj komentar. Pa mi se sad nameće ova nova situacija, ovo najsvežija sad koja je bila. Šta se dešava sa Markom Đedovićem? U kakvom ste odnosu? On je sad ušao, jer sećam se da su bile odjednom, kažem ti ono, iskakla si iz frižidera.
šta se dešava sa, u tom krugu, ti, Đedović, koga su još petljali više, šta se tu dešava? Ne, tu se ne dešava ništa. Ja sam generalno posle toga, nakon toga, skroz završila sa komentarisanjem realitija, zato što, znaš, negde više, prvo što mislim da je dosta, tri godine više nisam deo istog, drugo, malo, znaš, su i neki moji ljudi oko mene i neki ljudi koji su godinama uz mene, ne mislim sad ni na porodicu, na saradnike, prijatelje, nego mislim prosto ljude koji prate moju karijeru kao pevača, mi negdje rekli, dobro, kao, znaš, ono, kao, aj malo budi pevačica, kao, jebi ga, imaš kao svoju bip, imaš svoju karijeru, znaš, aj kao malo se posveti tome. Znaš, ja nemam problem da budem malo kao multipraktik, znaš, da radim šest stvari u isto vrijeme koji Vandrić. Znači, da budem i reality komentator, da budem i pevač, da budem i da snimam pesme i da dajem intervju, ovako, onako. Zaista nemam problem s tim, ali nekako malo sam se, kad se sve to izdešavalo, pogotovo kod Đedovića, kod svih stvari, malo sam se umorila bila, znaš, zato što su me upleli u nešto za što sam negdje na početku svega toga imala najbolju namjeru, sve se to pretvorilo u pakao i katastrofu i neki Armagedon koji se sručio samo na mene. Ovaj, ali zašto? To je meni nije bilo jasno. Ti su tu ispala kao 13. prase u svim tim izjavama. Ali ti kažeš ono kao, Sandra iznala dokaze, otkrila istinu i opet sve na drbi. Zato se ljudima najlakše tako, vjerovatno. Čekaj, ako ja imam dokaze i činjenice za nešto što je meni najlakše, valjda da vidim šta je istina. Pa ne možeš ti to ljudima da objasniš. Ne možeš ti ljudima sve da objasniš. Ima ljudi koji ti veruju, ima ljudi koji ti ne veruju. Uvek će biti 50-50. Ali Sandra, vi ste bili dobri, koliko ja znam. Sada dobri. Đedović i ja smo i sada dobri. Znači, Đedović i moja prijateljstvo se nije prekinulo jedne sekunde. Mi smo obavili neki razgovor kada je on izašao i svega toga kada je on shvatio zapravo šta je bila moja, da kažem, uloga. Glupo mi reći uloga, to nije bila uloga. To je bilo u trenutku gde sam ja negde pomislila, a u čoveče, evo imam jednu drugaricu koja se dešava svašta, koja ne zna, koja je unutra, ajde se potrudim da sazna šta se dešava unutra. I na kraju od svega stoka se to pretvorilo u ne znam nija šta se pretvorilo, na kraju se završilo tužbama, mislim od strane mene, na kraju se završilo tužbama jer prosto neke stvari koje su iznete o meni, stvarno više neću trpim. Ja sam rekla 100 puta, ne postoji jedan naslov, jedan novinar, bilo kakav portal, bilo šta na ovom svijetu da se desi, da neko napravi neki naslov da ću ja da tužim. Znači, vi imate svoj posao, živite od toga, mi živimo od vas, vi živite od nas, pišite, nikakav problem nemam sa tim. Znači, ali ima neke stvari prosto koje, znaš, ono, dođu više do ovde ovako. A to su ljudi koji ti toliko zađu u privatnost i koji toliko budu bezobrazni prema tebi da onda zaista nemaš kako drugačije da reaguješ, osim da ih tučeš, što je nelegalno, ili da ideš sudskim putem. Ja sam naravno odabrala sudski put. Šali se. Ne bih sebi to dozvolila nikad. Zamisli, mene stučim po ulici. Zamišljam. Sam odabrala sudskim putem da idem, razumeš, i iskreno da ti kažem, još uvijek skupljam dokaze protiv određenih ljudi, zato što želim da napravim to u jednu veliku baš tužbu, znaš. To će onako biti da se malo vrati za sve ono i prethodno malo što ste mi radili. Imena prvi? Ne, vidi, ne izgovaram ta imena za dva života. Ovi, samo Đedović nije tu, odmah kažem. Prosto i za neke stvari koje ste malo pre radili, pa malo tako skupljam dokaze za sve ono što sam trpela, ćutala, jer sam mislila, ma ja pusti, proći će pa za 3 dana, ono kao novi skandal, već se nešto drugo čita. Međutim, došlo mi je malo preko glave i tako da sad se polako bavim tužbama koje će biti onako malo na većem nivou, što se kaže. Ali ako ste vas dvoje bili toliko dobri, kako je moguće da on posumnja u bilo šta? Znaš, ono, kao ja treba da vidim sa tom Sandrom šta je tu istina, a ne da ja donosim zaključak na osnovu priču rekla kazala. To mi nije jasno kod njega. Ja sam njemu, to je neka glavna stvar koju sam njemu zamerila, kako je moguće da se posumnja o mene jedne sekunde. Ali on je negde meni dao obrazloženje koje je negde i jeste tako bilo. Kako da ti objasnim, znam zbog toga što sam učestvovala u programu. Jako je zeznuto kad si unutra, nemaš nijednu informaciju, nego samo dopire do tebe ono što ti se servira. Znaš, nije ti dostupno ništa. Ti ne znaš u tom trenutku da li sam ja stvarno, možda je on pomislio, možda je ova Sandra stvarno skrenula, možda flipnula, razumeš, i zamisli, ja sad ovdje stojim i branim i kažem, moja Sandra, to nije, nema šanse, a ti napolje, kaže, ko zna šta radiš. Kaže, tako da, ja sam morao prvo sebe da ogradim, što je vrlo pametno, ja bih sama sebe prvo ogradila i meni da sam ja unutra, pa mi da mi neko kaže, Đedović za tebe ovo, ono, uradi to, ja bih onda rekla,
O, čekaj, može je stvarno Brad Filip Kron, možda nešto nije s njim u redu. Čekaj da sad sačekam da izađem. On je do duše govorio, ja ću sačekati da izađem da vidim šta se dešava. Svaki put je to bilo. Imao neki komentar, ali generalno mu je uvek komentar bio, ja ću sačekati da izađem da vidim šta se desilo, da porazgovaram sa Sandrom, pa ću onda javno da kažem šta je bilo. Kad se desio taj naš razgovor koji nije trajao ni 15 minuta, evo iskreno da ti kažem. Jer on vrlo brzo shvatio šta se desilo. Već su mu, pre nego što ja stigla do njega, već su mu poslali gomiletinu dokaza šta se zapravo izdešavalo, tako da kad je došlo do našeg razgovora, mi smo ono, krećemo jedan prema drugom i kao grlimo se, već je to, to. Tako da, ovaj, to je jedini čovjek eto, s kojim sam, mislim stvarno ono, Karića i sad te neke moje ljude ne računamo, ali to je jedini čovjek eto, s kojim, da kažem, sam ostala dobra i družim se, tako da svi ostali. Ove, kako ti se Karić pokazao to... sad u ovoj sezoni? I, iskreno da ti kažem, ne stižem da pratim, nije da ne volim, nije da ono, ali ne stižem da pratim, počela sam ono da imam neke noćne more, jer sam bukvalno prestala sam da pratim kad sam skontala da sam se jedva probudila, da sam jedva izašla iz noći jer sam sanjala da sam unutra i da se ne sjećam kad sam potpisala ugovor i da stojim na vratima i da zovem nekog iz produkcije imenom i da vrištim i da lupam i da udaram kamenjem da mi neko izađe da mi kaže kad sam potpisala ugovor da mi zove majku da neko dođe po mene da ja moram da izađem. Neću da imenujem, jedan tvoj kolega, znaš, Greću, ti poslije je imao slične stvari, samo što on nije sanjao, nego je, mislim, ono, dešavalo mu se nakon što je izašao i bukvalno posle toga više nikad ono nije imao želju ponovo da uđe, vjerojatno, prosto sam doživio realiti na svoj način, što je normalno. Ne, vidi, ja sam, znači, i to sam ja nešto se bila neka emisija u pitanju i to sam ja vjerovatno onako od svih svojih stvari, od telefona, laptopa, svega što radim, nešto sam ja to vjerovatno slušala, pogledala, ovako, onako je mene to ostalo nešto urezano i mene je majka probudila, ja sam bila u suzama, ja nisam mogla, ona mene nije mogla da probudi koliko sam ja vrištala zapravo na toj kapi da ja izađem napolje. I ona sam shvatila da na sve obaveze, na sav stres i na sve ono što generalno prolazimo svi svakog dana i pričamo o nama kao pevačima i o običnim normalnim ljudima, zaista mi nije potrebno još jedan dodatni stres, a to je da sanjam da sam ponovo tamo u zadruci, da sam ponovo negdje zatvorena i da je ponovo iako opet kažem, nikad ne reci nikad, nikad se ne zna šta će se desiti, možda sljedeće godine me vidiš ono kao samo odjedan put me vidiš kao unutra sam. Znaš, ja ne znam šta će da se desi, niti sam ikada u životu rekla, to i to nikad. Ne znam šta će se desiti. Zato nikad nisam osuđivala nikog, zato nikad nisam rekla, govorila, moralisala i ne znam ni ja šta o bilo kome, jer nikad ne znam šta može da te snađe. Tako da možda se nađeš na bilo čijem mestu od tih ljudi koje osuđuješ ovako, sutradan da se okrene. Yes. Tako da bolje ćuti, drži jezik za zubima i nema pričaš unapred, jer evo kao što je skoro bila jedna situacija onako baš propraćena, bolje drži jezik za zubima jer ne znaš kada će da te strefi nešto da ćeš da sam se po sebi. Tako da, yes. Eto. I onda sam generalno prestala da gledam jer toliko traumu ostavio taj sam na mene, mm-hmm. Da, ja na tebi ne mogu da objasnim. Ono što nešto sitno uspijem da propratim i da vidim... Miljana, Sofija Terza, Miljana Mateja, ne znam koliko ti je to zanimljivo bilo. Ne, ne znam to, ništa, nemam pojma. Rekao mi je neko da je Miljana imala nešto, ne znam šta. I to mi je neki novinar, ja dolazim na promociju, neću promociju, neću rođena, nemam pojma. Aha. I taj neko mi kaže, prvo sam da te pitam, kao šta misliš što je Miljana imala lesbu akciju? Jako? Čekaj, gdje je imala, šta je imala? Šta? Pričaš, druže. Drugo, došli smo na promociju ili na rođendan, ne znam, ne mogu sad šta je bilo. Dobro, tema. Čovjeka koji nema uopšte veze s tim ono delom. Da li je realno da prvo pitanje ja nailazim, razumeš, brdo novinara, brdo kamera, ti me sad pitaš kao, šta kažeš da? Ne kažem ništa, stvarno. Me ne interesuje. Znaš, a što se tiče ovo Sofija Terza, mislim, to stvarno svi pričaju o tome, ne znam, nema ko ne zna o tome, stvarno bilo glupo da ti kažem sad, jao Bože, čemu se to radi. Ali, definitivno sam na Miljaščinoj strani, nemam apsolutno nijedno opravdanje od toga da, znaš, imali smo mi situacije kao, zaljubiš se, prestaneš da voliš prethodnog partnera, sve su to neke normalne stvari koje se dešavaju. Pa da li ostaviš na vreme ili ga prevariš, šta se radi? Život je takav brz u današnje vreme i ono. Ali ovo što je Terza uradio Milici je za mene, vidi, od svega u realitiju što smo vidjeli, zaista najveće dno dna ikada neko ko je pokazao. Imali smo mi i prevare žena i prevare muževa na oči i sve šta na ovom svijetu nismo imali. Izgovorene reči vidi sve na ovom svijetu.
od najgorih onih prvi red na sahrani, pa ne znam, stvarno smo imali svega i začega. Ali ovo je, ja sam rekla, ovo što se mene tiče, jedino ko može da dobije moju podršku, to jeste Milica Veličković sa te strane i apsolutno bilo... Ste se čule možda? Jesmo. Kako je sad? Haos, mislim, haos. Ona je kao, navodno, sve bolje i bolje. Ja zapravo mislim sve što tu noća ide više je sve gore i gore. Ovo je nešto se kratko čule, ja ne znam nju lično, mislim, znam je iz onoga... Ja mislim da ona treba se skloni od cijele te priče, da, mislim, zbog sebe i zbog bebe. Ne može ona to da izdrži, ne može... Njena baba je rekla da ona sve gleda. Ona je, da, ona je jarac u horoskopu kao ja, tako da čisto sumnjam da može da izdrži, kao što ja ne bi izdržala. Tako da, kažem ti, mi se ne čujemo jer se ne znamo, ne poznajemo se lično, to jest poznajemo se onoliko koliko sam ja ulazila u zadrugu da pevam. Dobro, znam. Ali znam, ona mene zna, razumeš, i onda smo tako ušli u neku komunikaciju gde je prosto, ono što sam nešto kratko popričala sa njom, mislim da je sve gore i gore. I mislim da si potpuno pravo kada kažeš da bi trebalo da prestane da gleda, međutim to se neće desiti, nema šanse. Jer povređena žena, trudna povređena žena, ne do Bog nikom. Mislim da znaš šta ću ja te pitam. Jo, ajde, a da te nisam pitao. Upropasti me sad, šta? Pa za dečka. Tvog. Dareo, sad ću da ti kažem iskreno... Možeš da gledaš u kameru, ne gledaš u me. Ne, iskreno da ti kažem, nije mi više dečka. Oho. Nije već nekoliko nedelja. Evo ti tebi prvi kažem. Ti si prvi. Šta si desilo? Pa, prosto neslaganje on je govorio da ima razumevanje za moj posao. I stvarno jeste imao. Određeno vreme. A onda posle je to preraslo u ono čega sam se ja uvek bojala da će da preraste, a to je zašto ideš za Berlin u petak ako pevaš svadbu u subotu i zašto se vraćaš u nedelju uveče. I ako je tebi 500 puta moram da objasnim, domaćini su mi uzeli avionske karte tad i tad, ja moram da ostanem tad i tad, svadba počinje mnogo rano u subotu, ja ne mogu da odletim iz Srbije u 10 sati, sletim u Berlin u 12 i počnem da pevam svadbu u 2. Znači moram da dođem noć ranije. Domaćini da bi uzeli ili jeftiniju ili pogodniju ili najbolju kartu koja njim odgovara, pogotovo što masa njih hoće da nas časti sutra ručak preko dana, uzvrnom kartu uveče 29, to se zna, znači vidi, to svi znaju dalje, Vizer, dalje, bukvalno do tančina objasnim. Dalje je Air Srbija, dalje šta god, znači to je taj let u 29, ima je jedan u 21.35, znači to su ta dva leta kad domaćini nam uzmu te karte jer hoće da nas posle sutra dan svadbe ili da negde doglavimo svirku, što se kaže, još par pesama tu da se odsvira, otpeva, ili da nas izvedu na ručak ili bilo šta, ili da se javim sa mojim menadžerom koji je zapravo iz Berlina, znači imam svoje neke obaveze i onda imam karton. I kad me ti, ja ti objasnim to jednom, i drugi put, treći put, 10. put, i ti me 11. put pitaš, ali je stvarno i dalje ne kapiram zašto ti moraš za Berlin u petak? Zato što da ne kažem ko Nataša Bekovac. Zbog da, znaš, kako ti ljudi ne razumeju opis vašeg posla? Nisi ti samo bila u toj situaciji, pola pevača? Bukvalno. Tako da, generalno svi mi kažu kao, moraš da nađeš, i ovo sad kad je to prestao, sve moje drugarice su mi rekli kao, ipak ti možeš da nađeš nekog koji je iz tvoje branše. A ja, nažalost, ne želim da imam nekog koji je iz moje branše. Dobro, to je tvoje pravo. Stvarno ne želim. Jer ja znam na šta je ličila veza koju sam ja imala jako dugo, koji je bio dečko iz moje branše. Znači svako je bio na svojoj svirci, svako je bio svojim poslom, mi smo se viđali sve manje i manje. Na kraju je došlo do toga da poslednje dve godine naše veze i ja razdala smo se videli dva puta mesečno. I od toga unapred znaš da nema ništa. Znaš. Tako da, sad smo u nekoj fazi kao da li ćemo da se pomirimo, da li u mene će pozvati ili ovako i onako, mislim da od toga leba nema. Jer čim ja, znaš, čim se meni ne plače, čim ja nisam ono kao... To je već gotova priča. Kao, znaš, da li mi je poslu poruku, ili kad mi pošalje poruku, ja pomislim ovako, znaš, to više nema ništa toga. A kaže mi, vezano za one natpise. Izvini, molim te. I onda kad su me pitali kao, zašto ko ne predstaviš dečka, zašto se ne zagariš sa njim ruku po ruku, dođeš na neku kao promociju ili nešto bilo što da ga slikamo. Evo zbog toga. Evo sad smo raskinuli i...
treba da mi se provlači njegova i moja slika sad tu kroz ceo raskid i sve, i sve mi se provlači. A što se pisao da kao ko zna čime se bavi i šta je sve bilo? Znaš, kakvi su natpisi bili, pa ne sme kao, ima neke veze s mafijom, ne znam još šta, pa ne sme. Ma pisali su da je oženjen i ima dvoje dece. Da, znam, pa kažem svašta se... Kao, pa ne sme da ga predstavim javnosti, kao, znaš, ono, pa je se onda pisalo da ja zapravo njemu pretim, da ću ja njegovoj ženi da kažem da smo mi zajedno. Znači, ja ću sama sebe da usr i da se na ceo život i na karijeru ovako da izvadim onu stvar, razumeš, ovako, da, znaš, idem sama na sebe, samo da bi se ti razvoj bio moj. Druže, iole normalno, znači IQ2 da imaš i da pročitaš tako nešto. Pa da li je to realno? Drugo, stvarno iskreno da ti kažem, toliko obaveza imam, toliko stresa imam, toliko stvari treba da završim, da ja ne mogu sama sebe da stignem, zamisli njega i njegovu ženu i njegovu decu. Pa to bi mi bilo biti, to bi mi dood ovako bilo. Pa tačno dobro, evo sad... Idi, druže, idi ti nađi neko koja to može, ja ne mogu. A čekaj, se javlja sad posle raskida, mislim, poruke, ono, kako si imali... Ja, pa, da, naravno, pa mi smo skoro godinu, pa jače od godinu dana bili zajedno, ali ovi... Ja čak godinu dana smo bili zajedno, ne znam, smo proslavili godišnjicu. Mislim da nisam bila tu kad nam bila godišnjica. Tako da, javi se, čuvamo se mi, mislim. Ni sedim s mojim bivšim momkom, se ja nisam rastala u toliko lošim odnosima. Da, ono, i dan danas se sa nekima čujem, u smislu gde si, šta si, kako si, jesi dobro, nešto, okej, kako porodica, neki su se oženili, imaju decu, tako da, mislim, ono, sve su kod mene. Kao i oni mi pišu, i ovi što imaju decu, oni i oni ne, mi pišu. Ne, njih kad sretnem, eventualno tu negde u kraju ili bilo šta, lepo se pozdravimo, čak su i sa suprugama pozdravim, zašto, bila sam nekim pre 6-7 godina, što me briga. Tako da, eto, to ti je to otprilike. Ne, više nema momka. Ja, znači, sve sam pomislio da će mi kažeš, samo ne to na kraju, rekao. Sad će kaže Sveto i Ruže, sve super, tu je odmora, ima svoj posao. Mislim da će oće, opet da mi sakriješ, ali nisi. Ima je on i svoj posao i svoje obaveze i ja sam, na primjer, poštovala taj deo. Zato što on živi na dve relacije. A on nije mogu poštiti tvoj. Da, zato što on živi na dve relacije i zato što ako sam ja mogla da naći vremena, čak i vremensku razliku da premostim, razumeš, tu od 2 ili 3 sata, zavisi koje je dalje leto, dalje zima, i tu razliku od 2-3 sata, razumeš, vremensku, ako sam ja mogla da negde, znaš, sve to pređem i da sve to i da čekam i da sačekam i da se javim mnogo ranije i da lako moć kažem mnogo ranije nego ti ili da sačekam tebe, da se ti probudiš ujutru, razumeš, a kod mene je 6, kod tebe je 9 ujutru, ako sam ja sve to mogla, razumeš, a ti nisi mogao posle 11. puta objašnjenja da razumeš zašto ja, ako radim Berlin jedan dan, moram da ostanem 2 ili 3, onda mi više nema šta da pričamo. I ne mogu više da me cvaraš jednim istim pitanjem, jer nema vajde tebe da ti objasnim uopšte. Znači, to onda sve već proizilazi ona ljubomora koja meni ne treba u životu, stvarno ne mogu da se borim s tim. I kaži mi, evo da, mislim, to je pitanje već postalo aktualno generalno, kako će ti biti kraj godine, šta planiraš radno, gde si za novu godinu i to da zaključimo s tim? E, za novu godinu imala sam dosta ponuda i onda sam negde ostala da odlučim, i to boga mi ova nedelja moram da odlučim, dve, neću reći gde, zato što ako se odlučim za ovo drugo mesto, ovi prvi će reći, aha, znači za tamo si se odlučila, tako da neka bude ovo gde se budem odlučila, ti su ti. A gde si, pričamo ovde u Beogradu ili ne, van zemlje. Van Srbije, eto. Tako da, to moram da odlučim toko ove nedelje, to mi menadžer već sedje na glavi. Tako da, eto, to, svirke i još mnogo toga novog, ali opet kažem, neću ništa da najavljujem, apsolutno, zato što mi je više muka, ako nešto najavim, desi se neka tehnička stvar, neki problem, neko nešto zakasni, što se dešava svima generalno i što je normalno da se desi i to ne izađe na vreme, onda bude, rekla si da ćeš izbaciti pesmu ili kavere ili ne znam nija šta. Znači, ono, stay tuned, vidjet ćete, ima jako puno stvari koje sam pripremila, sve će da izađe na vreme kad treba, svemu ću da dam prostora i vremena da diše, da živi, da se sluša, da ovo, da ono, neću da pakujem i da ono izbacujem pesmu za pesmom, dan za po dan, jedno, drugo, treće, sve ima svoje vreme, polako sve ćete vidjeti i gledajte, pratite me na Instagramu, na TikToku, obavezno na TikToku, da. Hvala ti, Sandro, puno što si bila gost i hvala što si bila iskrena koji uvek kad se nađemo i kad radimo, hvala ti. E, hvala tebi, uvek volim da dođem kod tebe i volim da pričam s tobom, tako da, da, kažem ti, osim psovanja, emisija ti je fenomenalna. Ćao.